Da ne bih vam oduzimao vreme od vaše zabave, ja ću držati jedan govor koji će najduže trajati 2 sata. Bravo Damjanović, on razume etiku govora. Ovako, kad ste došli, bili ste mali. Tema kad ste porasli, odlazite. A mogli smo se družiti. Doviđenja. Bili ste dobri. Tako se kaže na kraju, vaš potpara. Gospodin Rade Despotović, naš uvaženi razredni starešina, molimo nek se javi na recepciju ako je prisutan. Čuti tamo. Ovo je jedan naš mali znak pažnje. Za svu vašu pažnju za ovu godinu dana. Za najbolje profesore na školu. Hajmo ulja! Babić. A stvarno je najbolje. Baš. Eto. Pa da vam se zahvalim. Vam poželim puno zdravlja, sreće, ljubavi. A bit ćete dobri kako budete radili. Hvala. Kako smo lepi. Hvala profesore na lepim željama. Naravno, ovom prilikom bi želeli da pozovemo jednog čoveka koji je večeras ovde prisutan. Mada nas je napustio poslednjih godinu dana, gospodin Švaba. Profesore, molim vas. Molio bih za još jedan aplauz. Gospodin profesor fizičkog je bio prekretnica u našem srednjoškolskom obrazovanju. Da ste živi zdravi. Da vam nešto kažem, ja nisam neki veliki govornik. Ovdje ima ljudi zaduženi za lupanje, ja neću da lupanje. Ali vam nešto kažem, bili ste strašni. Bili ste možda i slabi učenici, ali ste odlični ljudi, a to je najbitnije. Ne spominjite to, brate. To se ne računi sve. Hvala, brate. Naravno, želimo da pozdravimo i sve prisutne profesore, kao i našeg uvaženog direktora škole, gospodina Grkov. Pozdrav! Molili bismo da profesor Gorčilo Potpara pristupi ka nama i primi jedan skroman poklon od svog odeljenja koje... Nije baš neko odeljenje, ali nema veze. Nemaju hrabrosti da vas pozovu preko mikrofona, tako moramo mi da vam to saopštimo. Zavijete srce! Žito, tebe! On će nešto naš uvaženi direktor da kaže. Zvolite uvaženi direktor. Stanojević, Babić i Marković. To je 3. I tamo se ne pita koliko uče i koliko ne uče. Kad se kaže Babić, pitaju se gdje su ova 2. Kad se kaže Stanović, što ovi nisu došli? Kaže Marković, što je ostao u Milanovcu? E, to je to.
Prema tome, mi vas nismo ocenjivali, mi smo vas sačekivali. Ime? Četvrto jedno, profesor. Vaši, neće ništa da kažete. Ponesite to kući. Babiću, gospodine, imaš iz svih predmeta 5. Ovi hoće da mi dogovorim vama uvale neki poklon ispod skuta. Jedan primite ovaj poklon. Shvatiš, kolege! Najbolji ste i hvala vam za sve. Neobično sam srećan ovako sadržajnom i inspirativnom govoru, koji je prosto oduševio sve i prosto nije nikome dao prostor da sumnja da ovo nije savršenstvo svakog izraza, svakoj mogućnosti i svakog oblika zrelosti mature gimnazije. Izvinite što ste toliko bili inspirativni. Prosto je, shvatite rečima da može se sve iskazati. Sredni školi. Radno umelo savjetizaciju. Najodaniju profesorku koja nas je vodila 4 godine kroz... kroz duhovni život, koja nas učila mnogo čemu, mnogim stvarima. Primite ove poklone, znak zahvalnosti, sećanja. Zadovoljstvo gledati vas pa i slušati vas. Želim, evo možda jedno od posljednjih prilika da iskoristim i da vam ta reči kaže. Ovo je vaše veče, vaša noć, vaše sutra, vaša budućnost. Pred vama su putevi na kojima ćete ići ka znanju, sreći, novcu, uspehu. Na tim brojnim putevima potrudite se da ne izgubite sebe, ne barem sebe sanjave. Setite se one divne rečenice, znate čija je. U čoveka bi trebalo da je sve lepo. Ajdemo zajedno. I lice, i misli, i duša. Thank you.
Znači da vam se profesore zahvalimo u ime 4.1 na poverenju, druženju. Super je bilo s vama. I hvala vam naravno na ocenama svim. Hvala profesore. Litvački sanduk bio napravljen od hrastovog drveta starog 100 godina koje ćete vi sutra da posadite i da vi nama živite još 1000 godina, ne tih 100 nego 1000. Zahvaljujem se na svemu profesore što ste učinili za nas i hvala vam još jednom. Puno hvala profesore. Ne, slušajte, profesor. Samo mi je što vama nisam trojici bio razdanista pečina, nego nekima koji su mislili da su veliči. Oh, me die.
Thank you.
je sve šešće, to je dobro i gledaš. Stavno je tvoj ovaj budan, uvaj
sam unjela. Duša ne bi mi drugu htjela, jer tebe je sam unjela.
osjećanje. Dao sam svoju sliku i ja nemao ništa drugo. I napisao ponovne oči, više mi se osjećanje dobro. Thank you.
Thank you.